Dobro jutro, Stojanka. Moja Tila. Sad baš da je dobro i nije dobro. Al dobro je da nije gore. Dobro bre, Tila, je li s tobom moram našte srca da govorim gluposti? Nisu to gluposti. To je Epikur. Učila si to iz filozofije u gimnaziji. Sreća je odsustvo bola. Bolje mi je bilo da sam učila za zidara, sad mi ne bi krov prokišnjavo. Bolje da si se udala za Zorana. Da si završila višu školu, da si živela na Novom Beogradu, novogradnji. Vidiš, setio te se. Piše ti. Šalje ćerku, a? Dragi Zorane, drago mi je da si živ, a nije mi drago što ti je ćerka bolesna. Stavi je u idući petak u 7 ujutru u autobus i pošalji je ovamo. Ja ću da je dočekam, da vidim da li mogu i šta mogu da pomognem. Nemoj da se šališ da dolaziš sa njom. Neću je primiti. Što da dođe ako nećeš primiti? Neću je primiti ako dođe i on. Naravno da ću da je primim. Primam svakake budale. Kad se nismo videli do sad, sad više ne moramo da se viđamo. Nikakav telefon ti ne treba, a ne treba više ni da mi pišeš gluposti. Tvoja ćerka samo nek ponese rendgenski snimak. Pomaže Bog, majko. Bog ti pomogao, sinko. Vidio sam te, Stojanka. Plašiš se da ti Bog ne spusti taj luster na glavu, a? Da vi to niste ankerisali, tebi bi prvom pope palo na glavu. Ma nemoj. Slušaj, kad ideš u grad, šalji to pismo. Ne treba pare, ne. Treba. Čist račun, duga ljubav. Slušaj, ja idem u grad kod očnog lekara. I mogao bi tebe da povezem. Kaže mi Sofija da ne vidiš belu mačku. Šta ima da gledam kad sam sve već videla, pope? Stojanka, naočare služe... Za kataraktu ne služe. Katarakta se operiše. A to košta ko Svetog Petra Kajgana. I da imam, odakle mi. Ima preči stvari. Krov prokišnjava. Pošto su ti ovi? Ovi, a pusti, skupi su ko... Svetog Petra katarakta. Stojanka, Materijal imam, ali treba mi za ruke. koliko ti treba vremena da skupiš novac? 3 meseca, 3 nedelje i 3 dana. Šta je to, neka bajalica? Ma jo, tad mi se prasi krmača. Da su nam sad oni majstori, Rumuni, što su nekad dolazili Čaušeskovi. Vidjet ću da ti ja pošaljem nekog od ovih mojih kad završi tu.
Ajde. Ajde, polako, polako. Ajde, možda mi pomogneš da je stavimo tamo da legne? Ajde. Ajde, polako, tu sedi lepo. Tako. Majka, ali imate nekog tu da vam pomogne? Imam, ne brini se, možemo mi same. Teraj ti, hvala ti. Možemo mi, jel tako? Bojana beše, jel? Stojanka. Ajde. Up. Boli, a? Bolje ti gledaj okolo. Da zapamtiš put. Sama ćeš se vraćati do asfalta. Ajde se, polako. Nasloni se na mene, ajde. Teško je nemati mater. A još je teže kad je imaš, a nemaš ništa od nje. Je li vam to moj otac ispričao? Leva strana je ženska. Leva pripada majci, a desna ocu. A, da. Čitala sam nešto o bioenergetici. A ti, koliko vidim, više vučeš levu nogu. A otkud vi sve to znate? Naučila me baba. Od majke malo koja nešto nauči. Ja nemam baku, obe su umrle pre nego što sam se rodila. Biće da su ti po nekoj od njih dali ime, a? A ne. Ime sam dobila po jednoj tatinoj devojci iz mladosti koju je mnogo voleo. Bojana. Molim, Ne kažem tebi, nego... da li ste je poznavali? Ne. A pa da, nije se ni zvala Bojana. Tata mi nikad nije rekao kako se zvala. Samo da je deo njenog imena sakriven u mom imenu. Da zadrži neka zajednička slova. Pretrgo se. 5 slova. Čekaj, ja ću. Ajde, polako. Tako. Ajde, lezi na bok. Tamo se okreni. Ma kako boli, ajde, ti se to uplašila, ne boli ništa, ajde, lepo. Ajde, siđu, hvati se za mene. A ja to sigurno ne mogu. Niste ni probali. Tako, eto, vidiš. I sad ajde. Ajde, hodaj. Ajde, pusti me, ajde. Možeš, čekaj. Ajde, slobodno. Jel može? Čekaj, bre, da te ja naučim pameti. Ja ću te naučim pameti malo. Znaš? Ajde. Jel može ili ne može? Ha? Može, nego šta? Kad Stojanka namesti, ima da može. To ne može ovde, nemamo mi mobilnu mrežu. A nemamo ni ovaj običan telefon. Telefoniraj kad uđeš u autobus. Ajde sad, ja sam te dopratila do ovde. Sad teraj dalje sama. Tamo pravo izaćeš na asfalt. Autobus će ti dođe za jedno 10-15 minuta. Kad bi samo imala majku kao što ste vi. Jebi ga. Dobro. Kako tvoj otac podnosi tvoju majku? A nikako, oni su razvedeni. Evo je moja Sofija, unuka.
Upoznala si Stevana, ovo mu je sestra. Bojana mušterija je iz Beograda. Blago vama kad živite u Beogradu. Aj ti mala sa mnom kući, a ti velika na autobus. Ajde. Samo napred. Ko ti je bilo ova? Nije mogla da hoda pa došla da je namestim. Što si onoliko grlila i ljubila? Ostale mušterije ne maziš ni mene. Jedva me poljubiš za rođendan. Beži bre, to je bilo za pare. Meni ne liči da je bilo za pare. Bilo je. A ti platim onda i ja nekad. Dajte pare vam. Kako si uspela i to da vidiš? Jako sam ćorava, nisam blesava. A nisi blesala. Da vidimo kako ćeš na ovo da reaguješ. Stoje, baba. Friz. Treneru? Trenerov. Dao mi je da još malo vežbam za ponedeljak. Zamisli da pobedim. Zamišljam. Jel te opet neko dira u školi? Ma nije. Ako im ja dođem tamo u školu... Baba, nemoj, molim te. Što? Mora neko da ti pomogne. Meni niko ne može da pomogne. Može. Čekaj. Ne praštaju ti uspeh. A kakav uspeh? Ja sam najjadnija u cijelom odeljenju. Ne praštaju ni neuspeh. Ali to nije tvoj neuspeh. Nego čiji? Moj. Moj je neuspeh. Ali teraj ti svoju vrstu, a ja ću da im dam šta im pripada, znaš? Baba, nemoj, molim te. Ceo razred priča. Ma šta ceo razred? Priča celo selo. Šta priča? Šta oni mogu da pričaju? Kažu da si luda i da si veštica. Nisam veštica. Veštice ne postoje. Velika si, znaš to. Ali jesi luda. Velika sam i to znam. Stojanka, more. Mani se sad muža. Idi za njom. Nisi luda. Evo, ja znam da nisi. Ako niko drugi ne zna. Hoću. Neka se malo izduva. A i ja da se smirim. Da malo uzmem vazduh. Strefit će me nešto, neka kap, šlog. Matora sam tila. Sve mi bubnja ušima. Da su deca za babe, babe bi rađale. Znaš da to nema veze s godinama, nego s dobrotom. Nemoj, molim te, rasplakat ćeš me, pa šta smo onda uradili? Pokrij mleko. I ta pelena je Sofina, a? Koju čeda je bila. Ili je od Stevana ostala? Sofina. Za Stevana smo koristili samo pampers. Moglo se to jedno kratko vreme. Izgledalo je kao da će da se razdani. Da ćemo moći i da radimo, da zaradimo, da danemo dušom. Tad smo i temelj za novu kuću izlili. Tad su na vlast došli ovi momci što sam ih ja znala iz demonstracija 68. I stvarno izgledalo kao da će da budu bolji od ovih prethodnika. Onda su i oni počeli se tanje i razvlače. Koji je ova pelena. Ajde, izlazi. Mani se politike. Moja tila.
Alo, baba. Odi malo vamo. Dobro jutro, Stojanka. Dobro jutro. Šta je to? Zova. A ispod? Kud si išla, Stojanka? Jel znaš da ne smeš na teritoriju vojske? Hoćeš da te uvati državna bezbednost, jel to hoćeš? Nisam ja išla kroz žicu. Ja sam stara, ne mogu da preskačem. Ja, nisi stara da lažeš. Vanredni je lovostaj na zečeve, ej. I ne smeš da postavljaš zamke u tu i to jednom u tu tvoju glavu. A šta je ovo? Da nije zova, Ti hoćeš da te ja kazim? Ti hoćeš da te ja naučim reda, a? Hoću da me ostaviš na miru. Kad si se ono tuku u kafani, nisi znao ni pesnicu da stisneš. Sam ti namestila ruku. Sam ti 3 meseca davala džabe kozje mleko kad ti je mati bila bolesna. Ženi sam ti gledala u šolju i lagala je da nemaš falerku. Ajde u kuću. Čekaj, bre. Pa ovi su streljani. Ti imaš oružje? A mani me se, Milutine, molim te. Čekaj. Pa nije valjda da ti neko ubijene zečeve stavlja u zamke, a? Biće da imaš odvarača, a? Ubija ih u zamkama. Hoćeš? A pusti me, bre. Ajde. Ajde, deco. Vreme je da jedemo. Gadno. To je to. Jeste li put pobegnemo dobro? To su špageti sa bubašvabama i crvinom. Neće valjda to da pojede. Mora da bude živ, zato što... A Sofija, lebati, ugasi to. Da, samo bi mi to falilo da ne znam šta se desilo i koga su izbacili. I tako sam u školi crna ovca. Crna ovca, bela brana, svako čudo za 3 dana. Šta je to? To mi je mama recita. A mogu ja opet da vidim mamu kod Pope na kompjuteru? Možeš valjda, pitaću. Ne zavisi to od Pope, nego od mame. Ne, dobro je, odlično. U Beogradu jako teško nabavljamo divljač. Tenis elbow. Boli me lakat od tenisa. Ti baš moraš da ideš na pijacu, a? Nema neko mlađi da ti to prodaje. Tebi nema neko mlađi da igra tenis. Pa nisam ja baš toliko stara. Ajde da se kladimo da si stariji od mene. Ajde, u 200 dinara. Ajde. Da ću da vidiš. Pa ne mogu da verujem. Ti si, bre, 3 godine mlađi od mene. Mnogo si propala. Kupi neku kremu, maži se malo. Idi kod frizera, ofarbaj se. Šta ti misliš, da li je u našim godinama više od koristi da si lep ili da dobiješ pare na opkladi? Ova lična karta neće uskoro da ti važi. Dobar dan, inspektor. Izvolite. Šta je ovo, majka? Sve se prodalo, a? Aj, spakuj mi bar to malo sira što je ostalo.
Treba da ti pošaljem supruga ovih dana. Muči ga rame celo proleće, on nikako da se nakani. Muškarci. Može, pošalji ga, neka dođe kad hoće. A i ti da mi pogledaš ličnu kartu, izgleda da mi treba nova. Treba, svima treba. Eno, gužve su. Kad to prođe, dođi pa ćemo da završimo. A treba i tvom sinu i snajki nova, ja? A kako im tamo u Austriji? I se javljaju? Da nije tvoj sin Arsenije, tako se zove? Arsenije. Da nije on tamo nešto zabrljao, nisu dugo dolazili. Kako to misliš? Ma ne mislim. Onako, pitam. Pozdravite Sofiju i recite joj da ne bude razočarana ako ne pobedi na ovom takmičenju u streljaštvu. Konkurencija je velika. A deca iz grada imaju bolje instruktore i bolje uslove. Ajde. Doviđenja. Ajmo, žene, gaće, ajmo. 100 dinara 3 gaće, kupujte domaće. Šta smo zaradili? Vidi, baš su dobre, što ne? Nemoj, molim. Jesu, original? Original. Ovo su ti licencirane boje za Nike. Ovo sad svi nose. Ta boja u sve ide. Kakav original? To su kineske. Nisu kineske, decim. A ti ako nećeš da kupuješ, pomeri se. Možda mogu 38, čekaj. Ajde. Kažeš ovo ti 38, jel? 38. Ajde, daj i meni. Pošto su? 15 evra. Bre, jel može za 1000 dinara? Ajde, može za 1000 dinara. Dobar dan. Dobar dan. Evo, izvolite. Kolika je premija? Biće, tetka Stojanka, dovoljno. Nemoj da zaboravite da sam ja popunjavao tiket. Da častite ako bude sedmica. Koji beše ti? Jel me poznaješ? Pa kako da vas ne poznajem, već 100 godina igrate istu kombinaciju. Poznajem vas po brojevima. Evo, ovi prvi brojevi, to je datum kad sam se ja rodio. A dobro, znam ja da vi ne igrate te brojeve zbog mene, nego zbog vaše ćerke. Ali ja sam zbog mene zapamtio kad joj je rođendan. Kako je ona? Više joj se sviđa Nebraska, jel? Šta kaže? Šta? Nebraska. Tamo je rekla da ide kad smo se zadnji put sreli na Facebooku. Evo meni crko kompjuter, pa već neko vreme nisam u kontaktu ni sa kim. Eto, evo te Stojanka. Boga mi bit će prasića. Stevane, ajde, vrati majstoru biciklu. Samo što si nije oprasila, a? Ti ćeš da mi kažeš kad će moja krmača da se prasi. Još je rano. Do prašenja treba prvo da se izviniš veterinaru. Nemaš ti to samo. Volim, Pope, što ti uvek znaš šta ja mogu sama, šta ne mogu. Neka ga. Jeli, sviđa ti se bicikla, a? Da. Pa mogo bi da bude tvoj. Ja ću i onako da dobijem novo, ovu komšinu iz Norveške. A ti bi mogao da ga imaš za jedno 50-60 evra. 50 ili 60? Pa 60? Eto pa, sine, ti kad skupiš novce, ti se javi. Ajde u zdravlje. Idem ja, vidimo se. Original samo, ali ima ih malo, a i kad ima, brzo nestane. Što kod onih cigana? Što si ti primitivna, bre. Jer ti znaš da je Antonio Banderas Rom? Stvarno? Super. Ma, možete da se dogovorite za gazaricom da vam ostavi jedan par. Aj ti meni da pokažeš gde su ti Romi. Jesam ti to ja napravio?
Ja kafu ne pijem. Boga mi, kćeri, ako ćeš da se juriš s momcima, morat ćeš da počneš i da piješ kafu. Ajde. Tako. Jesi videla? To se isto desi s temperom. Kad staviš četkicu u čistu vodu. Jeste. Ali to traje kratko. A tako je isto i s momcima, moja Sofija. Ako si mislila da imam dečka, jel tako nešto, prevarila si se. Čak i da se meni neko sviđa, ne sviđam se ja njemu. Nisam popularna. Ako nisi bila s momkom, gde si bila celu noć? Sveca ti dečeg poljubim, a? Baba. Bila sam u grad, u MUP, da izvadim pasoš. Ali ništa nisam uradila. Maloletna sam. Treba roditelj da potpiše. Ali MUP ne radi do ponoći. Mene interesuje gde si ti bila kad je pala noć. Srela sam neke drugarice. Pričale smo se. Bilo nam lepo. I tako mi je pobegao zadnji bus. Ja onda sam došla peške. Šta ti je to, kćer? Poternica. Skinula sam sa zida u MUP-u. Vidiš, za ovog daju 1.000.000 evra, a za ovog drugog 250.000. I? Pa nama je bio dovoljan i ovaj mali za sve što je nama potrebno. Ovaj narod je načisto poblesavio. Pa ko će bre da ti da pare za tog malog i za ovoga? Evo, piše ti. Akcioni plan Vlade Republike Srbije za okončanje saradnje sa MKTJ. Šta je to MKTJ? A otkud znam, kod da je to važno. Raspisuje novčanu nagradu za informaciju koja bi dovela do pronalaženja i lišavanja slobode lica optuženih za ratne zločine. Beži ti! Tokom oružanih sukoba na teritoriji bivše Jugoslavije. I evo vidiš, ovaj crveni 1.000.000 evra, ovaj crni 250.000. I onda pozoveš ovaj broj. A gde ćeš da ga nađeš ovoga? Baš si odvratna. Šta kažeš? Odvratna si, baba. Slušaj, nemoj da razgovaraš tako sa mnom, znaš? A da hoće da daju pare, oni bi odavno već uzeli pare, znaš? Koji oni? Oni što sve uzimaju. Vlast. Alo, gazdarice! Šta je to? Je to uopšte za nas? To mi je neki CD. Dalje film, dalje neka muzika, ali tako nešto. Sve ti znaš. A može neki udvorač? Ljubavno pismo na CD-u. Tako mi liči. I ti meni ličiš na dobrog čoveka. A nisi, čim guraš nos gde mu nije mesto. Takav mi je posao. Ne čudi me što si sredila Bojaninu nogu. Uvek si bila najbolja. To smo svi znali. Mnogi su se radovali kad se onda u oktobru nisi pojavila. Bila si nepobediva konkurencija, a ja sam bio takva budala. Znaš, od onda, od tebe ništa mi se bolje u životu nije desilo. I hvala ti što sam posle našeg 1. maja izgubio meč. Da ga nisam izgubio, promašio bih ceo život. Biće još mladosti, ali ne više onakve. Voleo bih da te vidim. Z. PS. Šaljem ti ovaj CD. Za slučaj da si ploču bacila u besu. Čak i da nisi.
Pretpostavljam da ploču više ne možeš da slušaš. Sportom, a najviše boksom. Šta je to zapravo knockdown? Ta se oblast zove neuroanatomija. Baba. Čuti, ovo je otac one Bojane iz Beograda što sam joj nameštala nogu. Kontralateralni zid lobanj. Ovo je pametan. Sigurno da je pametan. Zna da će ako ovo objasni prostim rečima, svi da misle da to i nije Bog zna šta, a ovako svi vide da je Možete li, ozbiljan. molim vas, da nam kažete šta je to takozvana tvrda brada? Ajde sad, pazi, Zareću, da se ne oklizneš. Tvrda brada ne postoji. Postoji samo loše upućen udarac. S druge strane, dobro upućen udarac u špic brade dovodi do knockdowna. Najzad neka vajda i od tebe. Nekad je dovoljan i udarac od 50 njutna. Prosti rečeno od 5 kilograma. Hvala vam puno, gospodine Zariću. Dragi Z, dosta si ostario, ne mogu da kažem. Šta ne možeš da kažeš? Tako se kaže. Dosta si ostario, ne mogu da kažem da nisi ostario kad si ostario. Ma Stebane, ne moramo mi da pišemo ovo pismo. Ti si se sam nudio da uradiš neki posao za palačinke. Ovako ćemo. Vidim da si stručnjak za boks, pa sam htela da te pitam. Kako čovek može nekog da nokautira, a da zna da ga nije... Da ga nije šta? Ma nemoj ni to da pišeš. Baci to. Nećemo da mu pišemo ništa. Ajde. Pomaže Bog. Kako kome, pope? Šta ti je to? Kradu mi drva, pa hoću da oteram lopova. Pa sam ovo napravila. Ne smem da ga udarim s nečim tvrdim. Da ga ubijem, posle da ga robijam kod čoveka. Da. Nego razgovarao sam sa veterinarom. Doći će kad ga pozoveš. Pope, daj da ti ušijem taj porub, vidi kako ti visi ovdje. Ja sam ti lepo rekao. Nemoj posle bude da ti, ne daj Bože, crkve krmača. Za porub ćemo lako. Otkud ti, baba, pušiš? Pa ko onim novim američkim filmovima.
Pušim kad sam zla. Da hoćeš bre, budalo jedna. Ostavi me na miru bre. Da hoćeš bre. Pusti me na miru bre, budalo jedna. Ja niko zver. Ako me dovati, ubiće me. Hoće bre da te ubije bre, što da te ubije? Što da te ubije? Milutine bre. Neću ti ništa. Šta ti je bre kuci navrh? Šta si uradila bre to Stojanka? Veštice jedna, ubila si mi muža. Milutine, ustaj. Ne me čuješ bre? Ustaj bre Milutine, životinja jedna. Ne me čuješ? Ljubavi, volim te. Volim te, ljubavi. Ajde. Polazi kući. Idemo. Vamo bre, ovamo. Tam te bilo. Ovako. Dobro, sam ja vama rekao da više ne dolazite. Kakva zamka za medvede? Pa nema baba ovde medveda, to ste se vi nešto zabunili. Ima, ne znaš ti. Kad je oštra zima, ima. Ima. I te kako ima. Idi bre, donesi tu zamku. Eno je na tavanu, u sanduku. Pored one tvoje satelitske antene. O, Bože, ima li te, Bože. Ima Boga. Sve ide mali ko miš. Šta bi? Šta uradi to? Evo sad će baba. Beži baba u pizdu materinu. Čekaj, ne čujem te dobro, ne može baba brže. Ne prilazi. Šta to uradi, čovek? Vid. Ej. I šta ti misliš, Pope? Jesu oni heroji ili zločinci? Imaš kataraktu, a udevaš konac viglu, a? Pope, ne trebaju meni oči za ono što sam već znala, nego za nove stvari. Za ono što nikad niko nije vidio, ko što je taj plakat. Umjesto da se narod uči praštanju, da se podsjeća da nije naše da sudimo, oni mame narod na potkazivanje i na srebroljublje. A zar nije tvoj otac potkazan pa završio na Golom otoku? Jeste.
Skini mantiju pa onda pričaj. Ne pričam ja ovo kao pop, Stojanka. A pričaj ti koliko hoćeš, nego daj mi mantiju da ti ušijem porub. A, to. Ne valja se na čoveku šiti. Uhvate ga kad krade. Ma nema ništa od te ucene. Nije ovo divlji zapad. Mada podivljali jesmo. I ko da ih hvata onu dvojicu kad ih oni sami čuvaju, i oni, i stranci, i Bog zna ko još, i ko zna iz kojih razloga. Nego, blago meni ti lepo da se javiš veterinaru. Mislite da ste ga našli? Jeste li ga našli ili ga niste našli? Gdje je on sada? Ja sam ga našla, ali ne znam da li je on. Imam kataraktu, ne mogu da ga izoštrim. Da li biste vi došli ovamo da vidite da li je on? I da ponesete pare za slučaj da je on. Bojim se da gubimo vrijeme. Hvala što ste zvali. Čuti, majke ti, samo mi ti sad fališ, čuti. Poprečilo se. Prase se poprečilo. Ajde, čekaj, ajde me odveži me. Ja ću da ga izvodim, ajde požuri se mu, ajde. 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 Uf! Čekaj, pusti. Pa polako. Dobro, daj povini, ja ću ga izvoditi, A ajde. šta ćeš ti da ga izvadiš tim ručerdama? Sama ću. Kako ćeš sama? Sama sam se i rodila. Jesi ga uhvatila? Jesam, ali ne ide. Tako. Evo. Okreni. Ne, nemoj da vučeš. Guraj unutra. Tako, gure. Sad ga pusti. Uhvati sad za drugi kraj. Tako. Bravo. Gde ćeš ti? Sedi tamo! Sedi! Dobro, izvini. Šta kukaš? Rekla sam ti izvini. Sunce ti. Da može da se ovako spere krv sa ruku, a? Ja te sad premeštam na bolje mesto. Ako ti nisi ti, onda si zaslužio. A i krmači je bolje da se ne uznemirava. Pem ti komendiju. Spretno, nema šta. Šta ćeš ti u kujni? Aj, beži napolje. Da sam ja u kujni, a ne u tvojoj glavi, časkom bi ti mene isterala. Dobra si s puškom. Svaka ti čast. A lepo ti stoji. Sofija me naučila kad je počinjala da trenira. Ma da,
Kako da ne? Ali dobro je da narod tako misli. A, Dušo, kako si? Niko te to ne pita, pa i bar ja. Nekad i samo pitanje znači. Znači? Nisam baš dobro. Neka mi jeza, ladno mi. Ladim se. Uskoro ću skroz da se oladim. Ko oni prasići kad ih budu vadili iz rerne na Božić. Duša, ćuti. Stvarno mi nije dobro, muka mi. Pokrij se. Svaki mi nerv igra. Boli me svako vlakno u mišićima, nisam ja više za ovo. Sad će san. San je spas. Crni san. Ko popina mantija, samo landaraju rašiveni porubi. Porubi sna. Porubi smrti. Moja tila. I tako si ti sinoć sama oprasila krmaču. Nije to ništa naročito. Priroda se sama pobrinula. Lep je dan, ajte vi na reku. Sofija, vrati se ovamo. I znaš kako baba kaže, nemoj da se vraćaš kući ako se udaviš. Jesi ga videla? Jesam. Pa je to on? Ne znam. Jesi ti... ti? Mali, dolazio neko kod vas? Neko koji inače ne dolazi. Jeste, majčito. Dobar dan. Milutine, gdje ćete tamo? Tamo mi je krmača s prasima, uznemirit ćete. Imate vi nalog za prepis, a? Pokri se i ćuti. Sve je čisto. Sveže kozije mleko je jako dobro za kožu. Ti za kafu? Može. Ma kakva kafa, polazi brzo. Baba, što nije zvao za pomoć? Što nije vikao? Što si se skinula?
Baš si glupa. Jeste, mnogo sam glupa. Što ne pretreseš, što imaš tu i letova? Volim ovako. Ja bi to umeo, ali ne mogu se ovom kljakavom nogom. Jeli, kako se zoveš ti? Evo, možeš da me zoveš Lončić. Samo nemoj više da me razbijaš, majke ti. Pogledaj na što ovo noga liči. Boli, a? A ti trpiš. Možda ti i nisi ti. Ti opasni su obično svi leni. Tako. Ajde sad, savi nogu, ajde. Očekuje nas žarki period u kojem neće biti padavina, čemu će se najviše obradovati najmlađi. Sutra dolazi majstor. A njima je namenjen i film Princ od Rumun, Papira, koji ne sledi zna na našem srpski. programu odmah nakon bloka reklama. Ja sam mu namestila nogu, pa će on da se revanšira, da nam popravi krov. Slušaj, ti si Rumun. Zoveš se i on. Ne govoriš srpski. Deci se ne obraćaš. Kad neko dođe, ćutiš. Klar, jasno? A ako najde neki Rumun,
Ja njega, Sofija, sad ne mogu da ostavim. A me razumeš? A ti ćeš lepo, ko velika, na pijac, u grad. Tako. Baba, on jeste on. Zašto bi inače dolazili oni vojnici? Ko bi drugi znao da puca? Slušaj, kada ovo prodaš, evo uzmi lepo, pa kupi sebi patike. Sam ja magare? Jaka si ti, Sofija. Mogao bi da sredim i plafon. To na jesen. Nek se suši sad preko leta. Ljudi naših godina ne treba da planiraju. Ja ne volim te što ništa ne planiraju, pa uzmu pa žive 100 godina. Eto, da li si ti nešto planirao, a? Lepa si, bre, ko slika. Ajde, kreći. I da pobediš na tom takmičenju. A ako ne pobediš, da se ne jediš. Ako budeš prosipala vodu za mnom, pucat ću. I kad su došli da mobilišu Arsenija, ja šta ću? Uzmem sekiru i ušicom mu slomim nogu. I spasem ga. A muž me ubije od batina. Tuko je on mene inače. Ali tad mi slomi ključnu kost. I ode u dobrovoljce. Ja mu kažem da Bog da poginu. I on pogine. Čerka mi to nikad nije oprostila. Sačekala godinu dana i pobegla od kuće. 20 godina je prošlo tada, nikad se više nije javila. Do pre neki dan nisam znala ni da li je živa. A sad čujem da je završila fakultet, udala se za crnca i rodila 3 dece. Jel ti, Jonje, imaš decu? Jonje? Jonje, šta ti je? Šta ti je, čoveče? $220/180. To vam se zove TIA ili tranzitorni ishemijski atak. To može da vam prođe kao da ga nikad nije ni bilo. Ali ako on nema knjižicu, a vi nemate pare da platite, ja stvarno ne znam. On je čovek Rumun. Sutra ćemo da donesemo pare, ovo je bilo iznenada hitno. Strani državljanin bez dokumenta. Pa, ovo je urgentno, ali ja moram da obavestim policiju. Možeš? Ma mogu.
Ajde, brzo lezi. Lezi tu. Lezi. Heli, jel bi ti voleo da si ovaj spomenik? A ti? Šta bi ti voljela da si na mom mestu? Ja ne znam šta bi volila da sam na mom mestu. Kao što nisam znala ni onda. Isto ovako bilo lepo vreme. Lipe mirisale. 68. godine, juna meseca, u Beogradu. Ja se vratila trudna. Udala se za prvo koji je teo. Podmetnula mu Arsenija, posle rodila Mariju. Trpela ga, trpela. Sva sam još u ožiljcima od batina. A taj moj Zoran, što sam ga volela u Beogradu, hoće da se sretnemo. A ništa ne zna budala muška. Jesi ti zaspao ili si umro? Ili ti muka od ove moje priče? Ajde, iš se. Jel možeš na noge ti, a? Ajde. Ma mogu. Šta ćemo? Šta ćemo? Pa kakav si ti to čovek kad nemaš plan? Ja sam čovjek koji izvršava naređenja. I tako ti je moj muž pio i maltretirao nas sve, tuko, mene najviše, dok se na kraju nije toliko ostrvio da sam ga zatekla da grli ćerku u šupi. A ona više nije bila mala, znaš. Kaže, što, šta fali? Nisam joj ja otac, ko što nisam ni sinu. Rekla si mu da sin nije njegov. Ma nisam. Nego dete operisalo slepo crevo, pa trebalo da se da krv. Kad ono, detetova krvna grupa nije ni moja, ni njegova. Vidim ja kud je sve to krenulo i kad je on otišao na front, šta ću, krenem za njim. Nađem ga tamo među taocima. Spremili ih za razmenu. Napijem ja jednog Hrvata, Krešimir Poskov se zvao, onako Dugajlija, jedan još ga se sećam. I šta ću, i on je uzmem pušku i ubije muža ko zeca. A taj Hrvat, znaš, bio zaljubljen u neku lovorku, ja mu gledala u šolju, rekla mu da će lovorka da ga čeka. Baš me zanima da li ga je dočekala. Ej, jebala te lovorka. Ćerka mi nikad nije ni kletvu oprostila, možda zamisli šta bi bilo da se ovo sazna. Ali nije se saznalo, nisam nikom rekla, samo babi, znaš. A ona je to sirota odnela u grob. I evo sad tebi pričam. A što ti to meni pričaš? Pa, ako mi kažeš što si mi ubio zečeve, ja ću da ti kažem i tebi. Ali ja znam. Znam, zato što misliš da je život sužnja mrtav život. Je li tako? A si ti pametna. Nisam ja. Ivo Andrić. Prokleta avlija. Što se ti ne ubiješ? Ajde, sedi više majke ti. Znam. Ne može zec sebe da ubije kad je u zamci. Nije mu takva priroda.
I zašto si ti to meni sve ispričala? Ha? Zato što ne može niko da nosi toliko breme sam. A ja ti dođem ko ona rupa od cara Trojana kozje uši. Od mene će vrlo brzo da prave sviralo. Čula si ono noćas. Nije to prvi put. Ponavlja se. Ode pa se vrati. Tako. I od mene će uskoro da prave lonce. Idem da pomuzem koze, pa ću da napravim doručak. A ti se odmori. Da ti kažem. Javi se onom tvojom Đuvegi u Beogradu, Zoran. Aj se praviti glupa. Bio si budan, a? Slušaj, ti kažem, nemoj da skačeš kroz prozor, ubit ću te. Video si da mogu. Nije ništa teško. Znam. Ko nije i neće, ko je jednom i opet će. O, Bože. A nekad si to govorila u drugim prilikama. Nije te sramota da se sećaš takih gluposti? Što da me bude sramota? Em je istina, em nije ni bila loša. To je bilo toliko davno, ko da nisam bila ja. I nisam govorila o Bože, nego ah Bože. Da, ima neke razlike, a i logično je. Nije više seksualna lakomost, nego materinska briga za sve slabe ovoga sveta. Ma to je bila tako mladalačka neka slutnja sreće, blesava. Sreća koja tek treba da dođe. A ovo je izvesnost, moja tila, ovo. Pa kad stalno razmišljaš o novcu, novac ništa ne bi popravio. Istina je, ne bi. Ne bi novac ukinuo prolaznost, starost, smrt što će da dođe, kako god da ga okreneš. Ne bi doneo ljubav. Ne bi. Ne bi vratio ni Mariju. Ne bi nadoknadio sve propuštene godine koje ste provele jedna bez druge. Ali bi popravio krov, platio veterinara, kupio Sofiji opremu za streljaštvo, Stevi bicikl. Ako bi ga bilo mnogo, sazido bi započetu novu kuću. Vratio bi Arsenija i Snežanu iz Austrije. A možda bi otvorio jedna mala vratanca za moju ćerku Mariju. I ka crnom zetu, crna stojanka. Za čokoladne unučiće. Vratanca. Onako, ko za mačku u američkim filmovima. Kako bre oni tamo znaju da će kroz ta vratanca baš da prođe svoja mačka? Ovdje kod nas bi bre ulazili komšijski mačori i tvori ko zna još kakve životinjke. Baba, sedi, hvataj ovde. Alo? Ovde stojanka. Business hours are 8:30 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. Passport and visa services are not addressed. Stevane, gde je majstor Rumun? Otišu u poljski WC i ostavio 60 evra za bicikl.
Moj si ti čovek koji prima naređenje. Bolje bi nam bilo da nisu svi otišli u inostranstvo. Mislim, meni je lično bolje od kad se crkva tretira bolje, ali šta to vredi kad je svima gore? Telo svakog tiranina potopljeno u narod istiskuje onoliko narode koliko je tiranin težak. Šta ti je to? Brana Crnčić. Jedno vreme sam se družio s njegovom ćerkom. To je bilo vreme. Beograd. Ti si, bre, pope neka baraba. Stojanka i neki sveci su počeli kao najveći grešnici. Baba, ustaj. Baba. Čerko! Baba! Ja sam, majko, ja sam. Ma kud ćeš uda, ženo, dole je brana. Zavleće te. Turbina. Tebi bilo žao da me se menja brana. Baba, ustaj. Znaš, sam ti donala pare. Pobego mi. I nisam se dovoljno raspitivala za tebe. Dobro, mala, sad si me našla bolje ikad nego nikad. Baba, ustaj. Baba, pobedila sam. Probudi se. Šta ti je? Budim te pola sata. Jel ti okej? Otko to da ti spavaš popodne? Umorna sam, nisam noća spavala. A ja imam za bicikl. Ostavio je majstor Rumun. Pustio ga Stevan kad sam bila kod bandere i telefonirala. Ali nisam nikog dobila, ne rade vikendom. Stevan, imam za bicikl. Ti si dobila krova, mene ko jebe. Kupit ćemo ti od prasića kartu za Beč. Neću u Beč. Hoću da budem Jasna Šekarić. Ma nije on bio taj, nije bio. Otkud bi on znao da nam popravi krov? On bi samo znao da ruši kuće, za to vojska služi. Baba, gosti. Izgleda da nisu oni isti. Bili neki pre neki dan. Ne znam ni koji su, ni kog su đavola tražili. Tražili neku dvojicu što su opljačkali apoteku vojne ambulante. Narkomani, verovatno. Dobar dan. Dobar. Poštovanje. Duboko. 35. Po tačnim merama biće sačinjeno odelo za Sofiju. Gospodice, vazdušna puška. Odelo za vazdušnu pušku. Vazdušni pištolj. Puška. Ovde treba da se potpiše roditelj ili staratelj. Zahvaljujem. Sofija, od koga ti je to? To košta nekoliko hiljada evra. Dozvolite da izvestim. Opremu šalje gospodin general potpukovnik Živko Spasojević. 34. Koji je spazio talenat. Sofija, da se javite u vojnu bazu. Javit ćemo se. Streljana radi radnim danima i vikendom. Čekajte cveće za potpukovnika. Zahvaljujem. Ajde, deco, šta ste se ukrutili? Ajde da se osvežite malo. Sok, kafa, rakica. Hvala, na dužnosti smo. Dozvolite da se udaljimo. Ma kako udaljavanje? Ne dozvoljavam.
I pod ovim okrpljenim krovom najzad treba nešto da se proslavi, jel tako? Ajde.